Dobro. Ja gledam, čuri se dobro. Super što su šlo detelje nas. Ja. Malo dobro sam slišao. Dobro, vamo nema gde je puto vamo. Ja bih da je drugi zgradu, ne nije više. A ide na tamo? Pa nema Vetar na tamo, beš upaleno pre krosne godine. Znači je beš upalio da auto što vamo. I ono da sad ovdje zgradu, ali niska pirovina sam ovaj čuva. Zdravo, gde si? Dobro je. To li tvoje, a? Samo što je ništa. Samo što je ovdje od kuće, kad je opremo se ovaj vidim ovdje. To je odmah te svuče se reko. Ono, pa je vidio i tjesto? Ne, nisi ne. Ne, ona je iz Milovce, Milan. Ko se zove? A Milan, ne znam, ne znam ko je zvao. Ja sam prođe onako sela vidio ovdje i preskupio se rekao da vidim baš detaljno koliko toliko rekao. Dobro, nisam znao da će dođe. E vidiš oko bazena je gorelo sve? Pa okolo, dole nije, nije sve treba, dole imala svoje treba. Pa vetar. Vetar kako nas misli, zdravo živo. Evo da u vama. Kako si? Sine, pozdravi se tu. A od tuđe čak došlo, pored autoputa. A, pa zapalio li pored autoputa ili opušak neki? Naravno, naravno. Kako vozi kola bar. Da, jako. Yeah.